Ovo je vaša česma? Da, seoska. Da. Dolaze to ljudi koji... Da, da, odavde se snabdevamo za piće. Odavde? Da. Stovne ili... Stovne... Stovne, to je prošlo. Da, to je prošlost, ali sad, obično ovi baloni. Aha, od ove vode koje je kupujemo. Odakle dolazi voda? A, s jedne strane dolazi odavde i s druge strane odavde. I tu ima bazen. Aha. Iza i onda izlazi. Evo, pogledajte korita, dole su puna. Tu stoka pije vodu, ovce. Aha, bravo. I tako tu. Odiš. I kako je zovete ovu česmu? Pa česma, seoska. Ništa nije dobilo? Nije, nikako ime, samo seoska česma. Česma, to je bogatstvo. A jeste, a to je voda, sad je, ja mislim, nema više od 3-4 stepena. Jel' tako? Toliko hladno.